Mato Šimunović, konec jesenskega dela, tukaj tekma v Kidričevem, visoka zmaga, 4-1. Da. Znači, prvi počas nije tako izgledalo da ćemo baš 4-1 da pobjedimo, trudili smo se, imali smo neke šanse, prvo polovrijeme i jednostavno drugo polovrijeme smo krenuli onak tako ozbiljno da smo svi htjeli da dadnemo i gol i onda smo imali puno više šansi i realizacija je onak bila i bolja. Jeseni niste veliko igrali, šele sedaj proti koncu ste dobili priložnost in jo izkoristili. Na koncu sam malo više igrao, baš tako, malo više igrao sam par tekmi na desnim beku i onda sam dobio tu malo više samopoznanje, malo se to diglo i onda me isto trener gore stavio na moju poziciju i Pokazal si nekaj zelo dobrih predstav in verjetno je tale gol tudi nagrada za vse. je svaki gol diže samopoznanje cijeloj ekipi na kraju krajeva i zato sam zadovoljan. Kako si zadovoljen s celotno jesenjo, 35 točk, pri vrhu ste? Da, 35 je super. Ima ta ekipa še rezerve? Ima ogromne rezerve, pogotovo u igri. Ne uspijemo još da cijeli trening naš, kako treniramo, prenosimo na utakmicu, znači ima tu dosta prostora još. Najlepša hvala, srečno. Hvala lijepo.